Braćo, samo da kažem da na početku ovog videa nema uopšte facecama iz razloga tog što mi je se kamera zeznula, ne znam tačno šta je se desilo, kasnije će se pojaviti facecam, a vi ostavite like, uživajte u videu i pronađite taj skriveni kod. Danas nam točak sreće određuje kojeg ćemo mi to brawlera da kupimo. Vi, braćo moja, na samom početku ostavite jedan veliki like, razumiješ? Znači, halo, ja sam lajkovo lično sam sebi ovaj video čekićem, a možda i nečim drugim, razumiješ? Znači, čekićem sam lajkovo video. Impe, halo, jesi ti lajkovo ovaj video? Pa, ja, Šone, evo ja lajkovo macolom. Ljudi moji, čime vi lajkujete, možda koljenom, prstom, čime, nosom, znači čime god, da pišete dole u komentarima. Uglavnom, Impe, vidiš ti ovaj točak sreće ovdje, jel vidiš da mi reci? Vidim, aha. E sad, znači ovdje ima milion brawlera. Sad neki od ovih brawlera imamo, neki nemamo. I bukvalno sad kad prvi put zaspinujem, ljudi, ako se potrefi da nam stane na nekog brawlera kojeg nemamo, znači ja moram da kupim tog brawlera. Međutim, Impe, halo, jednom okrećem ja za sebe, a jednom okrećem ja za tebe, jel to pošteno? Halo. Pošteno, ja šta je nego? Pa, vidi, ljudi. Kad okreneš brawlera, ako ga imamo, igramo se. E, hoćemo sad odmah okrenuti jednom, ili možda Hoći. Ipak, slušaj, možda ipak da odigramo jednom, pa onda da okrenimo, a? Ništa, da odigramo. Nemoj, ba, Impe, de tesno, de... Buraz, ja sam maler. Uiraj, bro. Ljudi, ako dobijem brawlera kojeg nemam, znači, mislim, bit će katastrofično. Znam, sad dobijem nekog legendary brawlera, moram da dam 700 gemova. I... Gledajte video do kraja, braću moja, će biti tajni. Dobre, dobre. Ljudi, čuli ste ga, Lolu sam dobio, Impe. Super, ja Lolu imam. Imaš ti Lolu? Jel, imam ja, pa šta odaberu Lolu, majmune? Pa imam Lolu, pa ne moram je, Impe, jos ti mene čušao za tebe reku. Pa znam ja, to je logično, moraš kupiti ovaj, ali ja. Ako ga već imaš, igraš s njim. Aaa, dobro, Lolo, dobro, pošteno, pošteno ljudi. A meni, ajde, vrti. A i, sad te vrtim, jel? Ja. Jesi siguran ti u to? Pa 100 milijuna posto. Ajde, idemo ljudi moji, da vidimo šta će Impe da dobije, znači ovo je sad za njeg, mislim ja vrtim za njeg. Op, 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 op. I jo, Impe. Jesse, brat. Jesse. Ja. Siguran. Evo me, Jesse, ti šta ima. Dobro, evo me, Jesse, evo me. Lola, gdje je Lola, Impe? Halo, meće te govori, ej. Ne znam ja, gdje je tvoja Lola, tu je u brawlerima. A, evo je, tu je, dobro. Jel ti imaš Lolu kao brawlera, Impe? Imam ja Lolu. Mogli smo se i zamijeniti, ba, Impe, da ja uzmem Jesse, a ti je Lolu. Ali ne, vesi, ajde, ja sam ready. Ništa, čekaj, stani skin da kupim. A skin, vidi, skin kupuje ljudi, moji braćo, moja lupte, subscribe, legende, ajde da vidimo. Ja, Impe, šta je to, bolamba. Lutka ko neka, Jesse. Kaka, ajde, ready. Pa ja knockout radi odmah, ništa me ne zanima. Hoćemo, ko će izgubiti? Ima da zaginemo. Joj, ja, tačno ljudi, znači ovaj game grab je, mislim, čuj game grab, ovaj knockout je znači najgori za Edgara, ali sreća nema ovdje Edgara, tako da idemo jako. Boga, mi ima ovaj... E, da sačkamo možda ovdje nekog. Ma pusti Colta, baj, halo, ja igram sa Lolo, ovo su botovi, ništa ovo. Rocky, odbam Impe, halo, poginuću ja, vrat, poginuo sam Impe. Znam. Evo, ubio sam nekog. Gore su ovi lov. Evo, ja sam poginuo, Impe. Šta je ovo, buraz? Oj, šta je ovo, Impe? Kakvi su ovo Spider-mani ovdje, hej? Sad što ne gledamo botove kako ih. Pa, jel moglo biti gori, da mi reci? Ljudi. Znači, ko nije skonto, braćo, po svakoj partiji, znači, ide jedan spin, tako da se zna, ovaj, i pored tog što ih, znači, moramo i da kupimo, Impe voice da potraje, znači, moramo i da igramo s tim brawlerima, ukoliko ih imamo, logično, ajde, Nita, molim te, je, ajde, Nita, ajde, molim te, je, ajde, Nita, oj, ne znam s koje gori, je li ova Nita, je li ovaj Colt, ljudi, u mene već, buraz, Impe, šta čekamo sad zonu? Oblak, oblak. Znaš koja je najgora klitva u Brawl Stars? Koja? Da bog da gledao kako botovi igraju. Znači, baj šone ljudi. Kad gledali braću moja botovi? Evo, pa evo, gledaj on nas non stop, ništa ti ne skira. Ja, brate, Impe, šta je ovo, bola? Impe, ubiše ovi botovi, ba, Impe. Impe! Boga mi. Ti govoriš Jesse, eto ja uzao Jesse, ja mi Jesse ti. Šut, daj, hoću se nahilat ja malo. Čekaj ti, nemoj molim te ići. Oj, brate, šuti, molim te, ne mogu se hilat. Jer opet ćemo gledat botove. Šuti. Pa Impe, ništa ovo bolje nije. Evo Nite, eto Nite, hajde sad. Šut, neki gdje Nita sama. Vidje ovu. Ova normalna. Pa šta je ovaj, sam leti. Alo! Da, prestani, leti! Kucaj! Dobre. Heal. Ne, gotovo.
A, u Imp, evo patnije opet. Da Bog da gledali kako bo... Ali Impe, ti iskri buraz, ti pogineš prvima. Pa nemoj to razbrat. Pa šta ti je loš brawler, Impe, protiv botova igram. A poginili i ti i ja. Al svi pucaju u mene. Aj, možda će niti ovaj put biti bolja. A neće. A, još ti pogin... Ja, još jedna runda Impe. Fu, Impe, molim te buraz, ej, daj. Evo, skoncentrišli, idemo. Trebali smo zamijen za brawlere, fino sam ti ja rekao. Onaj brawler nije normalno nešto leti gor. Joj, pogin ćemo mi opet ko što gleda. Misliš? Nećemo. Sad će ovo moje ubiti. Ej, ali vidi ubi stvar. Eno, ubi. Dobro je, bravo, odvam. A to je to, kad ja igram, eto, ubio sam. Eto, ja sam ovo ubio, bravo. Ajde sad, molim. Ajde, još jedan jasno. To! Sad ovak kad uletim, ja vam. Hipe! Ali nemaz ima malo lelta, malo lelta. Pa nije isključeno, nećemo za... To je to. Bravo, medvjed je završio to u igru. Evo, braćo, moja ova je bila... Ja ne mogu da vjerujem. Ništa, ljudi, idemo odmah na točak, znači na novi točak, mislim, novu turu, avanturu. Ja, molim, niko ne konta. I evo nas, braćo moja, sad ide novi spin, jesi li spreman, Impe? Hoćeš sad da prvo spinam za tebe, pa onda za sebe, ili kako ćemo? Može, može, može za mene. Za tebe prvo. Ja, za mene. Nemoj ne pusti za mene. Evo, ja sam zaspinuo sam, pa kod pukla da puklo, e. Nemoj, molim te, znam da dobijem Chestera. Eto ga leče. Dobro je. Frank, brat. To je to. Ma ja, ma ovo. Tvoje mjesto je treće. Hajmo. Dobro je, pola majmune. Aj sad za tebe vrtimo, a? Hajmo za mene, ajmo. Ljudi, znači sad ćemo da vidimo šta je. Vidi, Impe ima više brawlera, tako da automatski njemu je teže i također neki ovdje brawler nisu dodati, ali Impe, ti igraš sa Chesterom. Da, tačnije kupuješ ga. Sreća. Pa jel ima Chestera, šalim se, Stua si dobio. Stua si dobio, buraz. Aha, Stua, ba imam i Chestera, nosi kriki, sad ću da nađemo. Ajde, nađi. Dok ja nađem Franka, god nam i treba, ajmo, evo ga, tu je. Ja, Impe, halo. Ti meni objasni, otkud ja sa Frankom imam 500 trofeja, buraz. Pa davno nekad, kad si igru, imam ja s njim što najjače puno trofeja. Ja s Bulo imam 5. Koga, šta ćemo sad? Ajde, di, rec. Duo showdown, ha? Duo showdown, može. Inače, ljudi, logično, opet kažem, imamo ove brawlere, tako da ne moramo da ih kupujemo. A iskreno, mislim, sad, kad bi dobili nekog brawlera da kupo, ne bi bilo u redu. Znači, realno. Vidi, na kraju kupuješ brawlera, ja ti govorim... Šta je balan ti meni, halo? Ti meni kupuješ, jel? Ma ne, ti kupuješ brawlera. To ću ja kupovat Impe ako ne dobijemo ovdje nešto. Ma dobit ćeš. Ma nemoj to buraz, nemoj se glupirati, normalan ti. Ma ništa, no glupara, ja tu. Ja, dobro, niko ne zna šta priča, ali nema veze. Znaš šta bi mogli na kraju? Mogli bi na kraju, znači posljednja partija koja bude Impe. Slušaj šta ti pričam, bole. Da posljednja partija, znači ko bude imao više kilova u posljednjoj partiji, da ovaj mora kupiti brawlera. Tačnije, ko bude imao manji kontakt kilova. Ajde, vidjet ćemo. Ako nam točak sreći ne izabere nešto, Impe. Ako nam izabere nikom ništa, Impe, da ubije ovog majke. A ne može preko jezera stu. Pa, čuj majke, pa kako će preko jezera, eto bravo. Juslu, daj nam ajde. Joj, Impe, halo, nemoj samo da ginimo 5 timova i dalje živu. Čuša, ide u buš. I Frank iz buša kida, tvoje mjesto, vjeruj. Dobro, bo, tvoje mjesto je treće, pa ja. Pa ako budemo i treće mjesto, znači GG. Evo ja ću ovdje da stanim malo, ajde spunaj se. Odo ja. A što ja nisam dobio stua, buraz? A ne znam. Vidio ovo, gdje nek se on poubi... Buraz, ti smotan. Brate, sam što sam preživio. Evo ja ću pogin, brate. A prejak je lik, stani, ubuš tu i čekaj. Pa šta će opi... Eto ga, daj mak, ubigaj. A šuti, ne može, Impe, ovi gađaju preko zid, ajde se ti sam spunu. Oj, nijedan tim umro, nije. Šuti. Oho, kako sam i ovdje trznuo, jesi vidio ovo, može, ja. Alo, ajde sad ti pobije, mislim, bijaš. Impe, buraz, ovi nas, gotovi smo ovdje, brate. To je to. Ej, nisam se uspio ni ultat. To je to, Impe. Vidiš ti koliko si jak sa stuom, ali ti ne smiješ. Ti... Doje! Jesmo treći! Frank iz buša kida, tvoje mjesto je treći, nula trofeja. Ja sam rekao, a? Bravo, odlično je ovo ispalo. Ajmo ovo da zaspinujemo po treći put, danas mislim zapravo po peti put, jel tako? Jednom meni, jednom tebi, pa ja treća runda. Treća runda spinovanja, tako da vidim ovu meni, jel tako? Logično, ajde, molim te, daj nešto, stani gdje nešto nemam, Impe. Dobro je, Bibi, odlično, Impe, ja imam Bibi. E, sad si vrijeme, mislim, sad je došlo vrijeme na tebe. Mislim, nije odlično, znači što nije stalo na bora. Ajde, bala, šut, ništa te nisam pitao. Ajmo. Evo, spinovo ja, mislim, okreći se. Okreći se. Ja, znaš da sam čekao, ono da kažeš, ajde, sad, to sam čekao. Ajde, Impe, imaš ti galeta.
Dobro je Gale. E sad ljudi moji, ja sam uzeo Bibi, Impe je uzeo Galeta i vrijeme je da vidimo, znači slušaj Impe, ovo je odlučujuća buraz. Ako, slušaj, ovdje se takmičimo ko će imat više kilova, onaj koji bude imao više kilova govori o ovom drugom, slušaj me ovako, majmene nemoj me prekidat, znači govori o ovom drugom kojeg brodera da kupi. Jel to jasno? Šta je jedan kill? Jedan kill sam napravio. Jao brate, bravo, bravo ti jedan kill, ja za sad ni jedan. Impe, aj poginč! Ljudi, još jedan kill, Šone, još jedan kill. Dva killa jel? Dva kila ima. Ja sam poginuo Impe. Ti si poginuo, bravo majstre. A šta je ovo ljudi, ma što, sad ću da stanem ubuši, ne diraj ih Impe, nemoj to, alo. Nemoj da ja kupim brawlera, udarš te nogom u glavu, majmune jedan. Popusti melodi, bola, alo. Šta je bilo, šta se dešava? Eh, eto me, živ sam, koliko, dva kila jel? Dva kila imam. Odi vam, odi vam, odi vam. Oj, molim te. Ne, Impe, jesi tuknuo kill? Bože dragi, ja sam smotan, ma ja sam smotan ljudi, stvarno sam... Ma to je, to ide. Joj, bože dragi, preznojio sam se braće, preznojio sam se, znači... Ja sam smotan braz, imao sam dva kila tista, sam imao opla sa ultom, nešto se izgubi, ne znam nija šta sam uradio. Opa, koliko kilo imamo, da vidimo ljudi, braće, da vidimo, ja sam 4 kila ide. Ja govorim koga kupuješ, jel tako, a? Impe, ba polako, čekaj, razkontat ćemo se, mislim, porazgovarat ćemo još o tom, nije se to važno, razumijem. Nećemo ništa razgovarat, nego odmah, brodara, kupuješ. Čekaj, ba Impe, polako, pa nemoj to, ej, pa stani, jel meni točak određuje, jel ja kupujem ili ne kupujem. Pa, jesi ti došao do ove ideje, jesi ti došao do ove ideje? Pa jesam, jesam, šut, ništa mi ne govor. Nažalost, dogovor je dogovor, braćo moja, kao što vidite i sami, nije dobro, znači sad Impe, nemoj molim te, slušaj, de barem nešto, ej, nemoj da me oštetiš previše, brate, nemoj mi ovdje od 700 gemova, brate, ljudi, što je puno... Ajde, kažem, nešto onako jeftinije, nek bude, a... Šta je? Ajde, sad se sjeti, ljudi, ovo je bomba, braćo! Ja nemam ovog brawlera, Šone. Kojeg? Ja nemam ovog brawlera. Kojeg? Nemam Henka, ali nemoj, nećeš Henka. Ja imam Henka, imam ja Henka. Nemam Perla. Perla... Ti imaš Perla, dobro. Imam Perla, znači imam Perla. Ajme, reci koji ti epici fale. Epici? Jel mogu bilo koje kupit epika, jel? Ne, reci mi, ja ću reći. Daj, ba Impe, nemoj to rad, buraz, e. Na koji ti fale, govori. Fali mi Bonnie. Dobro. Ova Mandy. Dobro. Ova Maisie, al pas sad, imam istu i Angelo mi fali, ali ja bukvalno, brate, vidi sad ovo Impe, moram ti nešto reći, razumiješ? Nemoj ništa, slušaj me. Moram ti nešto reći Impe. Slušaj me ovak, uzmaš brawlera M E. Pa to, šta je? Maisie, jel dobro? Mislio sam da li da uzmeš Mandy, ali Maisie, ali Impe, Impe, stan, ti si mene rekao koji god ja brawlera hoću. Da je epic, jel tako? Ne, pitao sam te koje imaš. Pa koji, dobro, nebitno, koji imam od Epic Brawlera? Ma ja... I samim ti, pa znaš da ja sad mogu da switcham, majmune. Ja imam ovdje čovječe za ove plavi kredite da doplatim još 69 gemova i da dobijem Brawlera faktički džaba. Pa ljudi! Mislim, nije džaba, 69 gemova. Pa bolje što nisi rekao, majmune, jedan, ljudi moji, tu je novi Brawler, kupio sam! Bože moj, očlo je malo para, ali nema veze. Eh! Impe, halo, 22 od 25 epic brawlera mi fali. Lažiš. E sad, pa sad ovo buraz, sad imam ovdje opciju da biram, znači između mitih brawlera, imam Maxa, Byrona, Greya i Willova ovaj. Ma uzmi Willova. Jel ne, Willova je nekako, jel on onaj poison kao ima, taj neki fazon? Ne znam, nisam siguran. Pa ti kad šta znao, bolam, pa ja ne mogu da vjerujem ljudi moji. Sad ću, Maisie, konju jedan. Da li sam napravio grešku sad sa ovim potezom što sam kupio ovog brawlera, ne znam, ali i na vašu, znači braćo moje, mislim ono, učitao sam malo vaše komentare u prošlim videima i svi ste mi rekli da kupim ovog brawlera, mislim Maisie i za Bonnie su mi govorili Impe, čuješ? Za Bonnie su mi isto govorili. Ma Bonnie ne valja, ja imam Bonnie, nije nešto. Nije nešto, jel? Ma bez vizu. Dobro, ajde da vidim. Kada je u topu, brate, prezapora je. Vidi, ova, brate, ovo je long range, jel tako? Dobro. Uuu, šta je ovo? Je li long range ili close range? Ne znam. Ja bih rekao da je long range. Ovo je sto brži kad nema ultu svoju. Pa, dobro jutro, Kolumbo, sad ti skonto. Impe, ja sam poginuo, et i ti si. I ja sam. Dobro je. Uf. Bježi, molim te. 6, 5, 4, 3. Devo, ostavi mi barem jedan kill, Impe, ja nisam... Impe! Brate, nisam ja nikom. Pa znam, vidio sam. Pa ja nisam Impe ništa uradio s brother. Ajde, odmah play again. Ljudi, ba, kakva je ovo prevara, braću? Ja
Pa da, nemoj ovo, molim te, bro, znači o čemu? Ali što neče, ja nikog ondje na kraju Impe, nisam... ja ništa nisam uradio, čovječe. Ja skonto brodera nisam. Pa, ma ne znam ni kako puca. Pa long range, long range, ali nisam skonto koji damage deala, da li deala, šta se dešao. Evo vidiš. Vidi ovo, 1280 damage-a, pa dobro, nije loše. Dobro je, za početak. Što dobro, odlično, majmune. Dobro, bravo, bravo, jedan kill ljudi, prvi kill sa ovim novim brawlerom. Evo dole Impe jedna kutija. Ja idem po kutiju, ti idi po killove. Kako ovaj brawler dobar, ej. Joj, brate moj, ne vezi. I znaš što me interesuje, kakva je ulta? Kakva je ulta? A, ulta kod ovog brawlera me interesuje. Čekaj. Pa... evo imam ultu. Čekaj Impe, ulta mi je ovo nešto. Aaaa, bravo. Gledaj ovo, brate, koji range ima, znači ovaj brawler, to je čudo jedno, ljudi, hvala vam svima. Hvala i tebi, Impe, što si mi rekao da kupim epic brawlera. Nosi kriki. Gdje su ljudi? Kako ovaj brz bez ovog čekića, šta je ovo? Pa kad baciješ to čudo, ja. Baš je brz. E, evo ga ovdje, Penny, od vam Penny, eno Penny tužna. Odi vam Penny, oj, vidi ovog majmuna. Dođi Penny. O, brate, izvah, e, pusti sam multu da testiram, molim te. Aj. Vidi ovo, pa ti hoćeš da ubije, pa šta ću sad testirat? Šta da testiram? Pa ja htio da istestiram koliko ću healtha dealat. Aha. Kaš ti je damage-a dealat, ja. Dobar si, 5 kilova, svaka pa kako, pa mala šta ti je. Dobar. E, ljudi, braćo, odlično je ovo ispalo kako sam ja mislio da će ispast. Svi obavezno posjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, boj.